Saopštila radosne vesti. Saška Veselinov ne krije da uživo ljubavi sa bratom najboljeg tenisera Đoletom Đokovićem, a ljubavni par nedavno je svoju ljubav krunisao brakom. O njihovoj gala svadbi dalje se priča, sada je Noletova snajka otkrila da porodica Đoković uskoro dobija pojačanje. Za manje od 3 meseca u našu porodicu stiže pojačanje, od tog trenutka ja dobijam najvažniju ulogu u životu, postaću mama. Dugo nisam želela da pričam na ovu temu, izbjegavala sam javne događaje, iako je od prvog dana sve u redu sa trudnoćom, ali o sreći zaista treba da se ćuti.